Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu snimat ću vam kako se ja pakujem za ekskurziju. Ja inače sutra krećem na ekskurziju, idem sa osnovnom školom, idemo u Vrnjačku banju. Tako da odlučila sam da vam sada snimim šta ću da spakujem. Ljudi, prvo ću vam pokazati šta sam pripremila od šminke i kozmetike. I da, nisam vas pitala kako vam se dopada moja nova frizura, moje nove pletenice, a ovog puta su roze. Ali da priđemo na stvar, dakle, ovdje se nalaze stvari koje planiram da ponesem na ekskurziju i spakovat ću ih u ovaj neseser, ovako izgleda. I prva stvar koju ću spakovati jeste ovaj dezodorant. Zatim tu je ovaj losion za telo, ja inače njih obožavam. Zatim imam ovu malu mini kupkicu za tuširanje. Nakon toga ovu malu micelarnu vodu. Inače, ja neću sad spakovati četkicu za zube i kaladont jer ću to spakovati ujutru, pošto moram da operem zube pre nego što krenem. Nadam se da to neće zaboraviti. Sad imamo ove male kotarčiće. Plavi parfem koji predivno miriše. Dalje, ovo je kremica za ruke, zatim kremica za lice. Onda imam vlažne i papirne maramice, to je uvek potrebno. Završili smo sa kozmetičkim dijelom, sada prelazimo na šminku. Za početak imam ove četkice, vi znate da ja to obožavam. Ovako izgledaju. Onda imam maskaru. Sjaj za usne, ovako izgleda kao da ima šljokice, ali kada se namaže providan je. Puder. Ovo ogledalce i imam ovu kao senku za obrve. I verovatno se vi sada pitate šta će meni toliko šminki i da li sam normalna, ali moram da vam kažem da smo se mi dogovorile, kao sve devojčice, da ponesemo što više šminke zbog toga što kasnije imamo diskoteku, pa da možemo da se našminkamo i posle. I neću se šminkati u toku dana, naravno. Imamo ove dve senkice za oči, jedna izgleda ovako, druga izgleda kao bela čokolada. Onda imamo ova rumenila za konturisanje i highlighter. Sada ću se to da spakujem. I ljudi, evo ovdje se nalazi kofer. Ovako izgleda, kofer nije ni previše mali, ni previše veliki. I ovdje ću verovatno napisati svoje ime i prezime i odeljenje, kako bi moglo se zna da je moj kofer, da ne bi pomešala sa nekim koferom, jer će verovatno dosta njih imati sličan kofer. Na kofi sam također zakačila i ovaj privezak sa crnom pufnicom. E sada možemo da počnemo sa pakovanjem stvari. Prvo što ću vam pokazati jesu ove papuče, njih sam ponela onako čisto ne bih hodala bosa po hotelu i ja imam uglavnom japanke, ali japanke ne mogu da nosim preko čarapa, tako da sam uzela ove Vukove papuče koje on koristio prošle godine. Njih on više ne koristi, tako da će mi dobro poslužiti. Zatim imam za hotel ovu majicu sa vevericom, sada ću da vam pokažem. Izgleda ovako, široka je, dugačka, udobna je, tako da ona će mi poslužiti kada budem u hotelu i za noć. I običnu crnu trenerku, nema potrebu sada da je otvaram. Šta sam ja tu pripremila uveče za diskoteku. Dakle, imam ovu običnu crnu crop top majčicu, ona je na tanke bretelice. Nju sam odlučila da nosim za diskoteku. Ovako izgleda kada se okrene. A odlučila sam da ponesem i isto takvu belu majčicu, pa ću odlučiti tamo koju ću da obučem. I ponela sam ovu crnu običnu suknicu, tako da to ću u kombinaciji sa ovim majčicama. A obuću ove obične bele patike. I ljudi, sada meni za spavanje treba pidžama, međutim ja neću nositi pidžamu, pretpostavljam da nećemo ni spavati, ali u slučaju da bude spavanje ponela sam ovu široku Garfield majicu i sivi šorc, običan. Evo ovako izgleda taj šorc. Tako da, to mi je za i ovo. U slučaju da bude hladno, ponela sam i jedan crni duksić. A za drugi dan, kada se budem vraćala, obući ću ovu roze majicu.
i ove uske pocepane farmerke. Evo sad ću vam pokazati kako izgledaju. Izgledaju ovako. Tako da to je ono što ću nositi drugi dan. Sada ću spakovati u kofer ovaj neseser sa šminkom. I naravno tu je punjač koji nikako ne smem da zaboravim. Sutra kada budem krenula potrudit ću se da vam snimam što više, snimat ću vam vlog tamo i vidjet ću šta ću ostaviti. To što se tiče ovog kofera, a sada moram da vidim šta ću kupiti od grickalica koje ću da imam sa sobom u rancu dok putujemo, tako da idemo. Ljudi, ja sam sada krenula u prodavnicu da kupim grickalice koje su potrebne za ekskurziju, neću sad ništa pretjerano, opet neće moći sve da me stane, a iće snimam nešto za autobus, nešto za hotel, tako da ja sada ulazim i vidjet ćete šta ću ja kupiti, u stvari snimit ću vam. Evo me ljudi, ja sam došla i sada ću ove grickalice da stakujem u ovaj roze ranac. Grickalice se nalaze u ovoj kesi i sada ću da vam pokazujem što sam sve tačno kupila od grickalica i da pakujem u ranac. Dakle, započeti ćemo ovu kesicu čipsa. Onda plazmu. Kesicu smokija. Kiki bombone, naravno. Dve kesice glina. I puk. Tu ja zaboravila da vam pokažem šta imam u ovoj kesi. Dakle, imam i kesicu čipsa, i što imam jafu. Ljubavi, ja ne znam da li će meni ovo sve ostati, ja stavim ranac. Kesica smokija. I flašicu vode. I ljudi, ranac je gotov što se tiče grickalica, međutim, ja sam odlučila da i u ovaj mali krepiš stavim moje naočare za sunce, njih sam skoro kupila i inače imam problem sa naočarima, ja nikako ne mogu da nađem naočare koje mi stoje. Ove mi ovako stoje, ja sada mogu sa pretenicom da stavim, ali evo ovako izgledam sa njima i ja se nadam da mi dobro stoje. Bar mi bolje stoje nego mnogi druge koje sam probala, tako da ja mislim da će ovo biti dobro. I njih ću staviti u ovu kuticu za naočare, ona ima flamingosa na sebi i mnogo je slatka. To ću staviti u ovaj mali džepić, u koji ću također staviti i ovaj novčanik. Kao i slušalice koje su uvek potrebne. I ljudi, moj ranac je gotov, kofer je gotov, samo mi je ostalo još da sutra ujutro ne zaboravim da ponesem četkicu za zube, pastu za zube i mobilni telefon, to naravno neću zaboraviti nikako. Neću se potruditi da vam snim sutra što više budem mogla, kao i preko sutra, pošto mi idemo na dva dana. I iskreno da vam kažem, mnogo sam uzbuđena, jedva čekam sutra i ja se nadam da vam se ovaj video dopao. Ukoliko jeste, lajkujte ga, prijavite se na moj kanal, ukoliko niste, pritisnite zvonce i mi se vidimo u sljedećem. Ćao! Thank you.